Molim te, nemoj da snimaš. Neću, ajde. Idemo ih sada pobiti sve. Snimam, samo da znaš. Ne snimaš, odlično. Snimam. Neću ja odigram do trola, stvarno, brate, ne mogu ja... Ajde, odgovorit ćeš. Ja sam pod pritiskom. Kako? Evo, još jedan dokaz da je Stefan troller i da fida. Brate, samo molim te ugasi, ja što loše igram kad se ne snima neko. To je tako odvratno. Jebi ga, dešava se Stefan. Nisi ti youtuber, ajde imaš preko bilion subscribera, pa onda našao, pošto nemaš, ne može. Jednoga dana. Ajde si PewDiePie, Nadam se. a nisi PewDiePie pa ne može. Jednoga dana. Pa kako ne? Ali YouTube su uspjeli samo dokoni ljudi, ja ga ne znam. Ljudi koji imaju 20 godina, koji djevojku nemaju, koji nemaju tek sami sa sobom. Eno, pogledaj Kvabelkopa, on ne zna kako maši danas, što je ovo? Pa ja ti velim, ovo nije realno, kad god snimaš ja užasno igram. Nemoj da mi najavljuješ kad snimaš, jer onda loše igram, razumiješ mi? Razmislit ću. Jer onda igram da me srce otrese. Baš katastrofa ono igram. Dobro. Lagano, pušti, samo se opušti. Feel the flow. Meni se onaj Fallout 4 ne sviđa uopšte, znači baš mi je bez veze igrica. Meni nije ništa posebno. Ani meni, baš je bez veze. Meni je recimo GTA 5 bilion puta bolji. Oh, ne žebaj. Je li realno da je kata... Lagano, druže. Možda provali. Ova nije provalila, znaš da ona bude nevidljiva, postoje neko, da bude vidljiva kad se primakne. Lupano. Dešava se. Nisam neko vrijeme igrao Trasha. Jesu. Ali ovo igra baš odavno. Prošlu partiju si igrao SO, Stefan. Pa jesam, ali mi nije bilo dovoljno da se uigram. O, kako vam mali zero. Ajde stižem dolje. Ajde, imaš i ulti? Nemaš, aj marš nazad. Stvari imaš ulti, dobro, može. Onda ti se posrem u tu glavu. Gdje ima i gdje nema. Sad! A nije mi bilo u range, džabe. Kako mi iznervira, pobježi. Dobro. Ubit će ti Stefana. Ili neće? Bravo. Aha. Sprdaš se da me jesu na kraju. Ovaj me ubio, zec, kako se zove ovo. Plačem. Kako escape boju napravi? Sava, podigni je! A to Sava kako skasniš, baby. A ne mogu, mali, nisam imao. Bačio sam ga prije. Evo zore, Bogu da se pomolim. Halo, baby. Vidi, ja imam neki mač iznad Tintare. Ovo me Garen gađe. Garen, gubi se. Fluffy jedan. Fluffy. Samo nemoj da psuješ na internet. Motherfuckers! Ajmo Stefana, možemo mi to. Možemo mi to. Ove kule bezobrazno na njime puca. O, vidiš kako mi škiruš. Ha! Ništa. Ha!
To bre. Ajmo džungler. Idemo. Džungler će da vam crkne. Neće. Izmače se. Majko. Nisam odavno igrao svojih trešom, nisam u formi. Sjećaš Stefan onih mojih pro kukova. Odnosno hukova. Master Gun kao gadni ti. Kako Darius... Kako su nas zeznuli? Darius pojma nema. Vidim boju attack speedu. Pa ovo je sad su napravili kod nas samo za late game. A sad ću ja to da sredim na botu da ih nafidam. Koga treba nafidati, karmu ili ovu drugu? Bolje karmu malo, a? Ono, da se izbalansiraju. Vidiš ti da ova Caitlyn ima 0 killova. Što je baš čudno. Što nisi ultao, a nisi nemaš. Zezno se. Ubit će te Stefane, bježi. Neće, bravo. Jao! Taman da bacim. Mudo je, kad te nema bolje da si pojeo govna, bolje da si plakao i jeo saba govna, ne da si nafidao kartu koju ne treba nafidati. A Stefane, ne seri. Ola, samo ne znam kako je što... Dobro je što si prekinuo da snima, sve bolje igram. A nisam prekinuo snima. Jes, ja ne mogu biti ono. Kako si ti mali debil. Kako si ti mali debil živote. Evo Stefane, što pokušavaš se šupneš? Što pokušavaš se šupneš kad ne možeš? Kako ima ovoliki AP? Ne se piše odvojenom glagolu. SS, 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 SOS, SOS, save our souls. Sava SOS, Katarina je tu. Failao sam je. Valjda, nisam. Kako ovako jaka, brate? Pa ja ti velim, kurac pokušavam. Zašto je tvoj laner vazda najnefidaniji? Zato jer je išlo kod tebe na bot, znaš? A pa zašto je išla vamo, što je ne zaustaviš? Bre, veze nemaš bre, alo bre. Htjela bre, misli ona na Rusiju. Report code, or anti-daisy. Happy days. Happy days. Ništa, bogom, ja ću morat dolje. Znaš što sam krenuo uopšte ovamo.
Evo, vardao sam ti buš. I ovo... iz Maja. Stefane, tu jesi? A? Stefane. Tu sam. Dobro. U stvari nije dobro. Izađi. Što na pilanje. Koliki je boju attack speed? Attack speed 1.05. Za koliko? Evo, prekid. Dame i gospodo, gospodin Stefan ima određenih obaveza, zato ne može pričati. Meni je jako žao zbog toga, ali bilo je neophodno. Šalim se, naravno. I Stefan je izašao. Tenderadan. Sad mogu ovo da ranim. Odlično. Odlično mi baguje. Ovo probat hukat nekog. I dok me ne prate minioni. Stefane. To se prekide ovaj Skype? Ne znam. Što se ponovno upali, za Boga, bolje kada pričaš. Ja ti kažem, brate mili, kad ne snimaš, ja kidišem. A kad snimaš... Pa još uvijek snima. Sam malo. Odlično, onda sad idemo ti. Aj stižem na bot malo da vas poguram. Sava viđu ti skor, feeder. Lagan. Jel? Idemo lagano. Idemo lagano. Aj Stefan, ruši to. Bravo, bravo. Aj sad marš naše gledanje, ajde odmah.
A nemoj da se pravdaš, to vam najviše mrzim. A ništa ne mišli da ukucaš da valja. Evo vidiš ti dobro ide iako snimam. Ja kad čutim, ja bolje igram. Sve bi bolje radio samo kad bi čutao. Kada pričam mnogo. Stefan je inače poznat kao jedna velika pričalica i debelčina, ali dobro. Takav si kakav si. Takav je rođen i ne možemo tu ništa promijeniti, jel da Stefan? Aj mrs. Što? Ja samo opisujem tvoju ličnost. A ne bi, vjeruj mi ne bi. Bi sad. Ne bi. Jer bi te ja snimao pa bi na loše igrao, što to ne bi. Jer bi Sava uša nekako uspio bi da uđe u igru da bi me trolao samo. Znači, treba mi jedno tu. A gdje su njihovi minioni više? To im treba. Imate li mi? A se ti dođi do njih. Zebi ga, zebi ga, zebi ga! Ajde! A kako si smotan? Nekakvi silent, kako silence djeluje na to tvoje? Ne, djeluje, no... Jeli? Prati. Dobre. Ali kako silence djeluje na to tvoje, to meni jasno, kad je mene pratio, ne pratio. Ne znam. Ljudi, kažete nam u komentarima dole kako je Garen uspio da me zajebe. Stefane, ti samo sam sebe zajebeš. Gara nikoga ne zajebe. Znajte mi je što svi vele broken šampion. Života mi, da je so broken šampion, bilo bi pa jako. Uzmeš, samo vi protiv njega uzmeš, ili uzmeš Eka protiv njega, znači posereš se njega. Jer mene i ova kata može da ubije, no je ona glupa, znaš, ja nju se čekam svaki put zide bači. Ona glupava, ne umije prvo da me tecka malo, znaš. Da. Sjajno. Glupan. A osim toga ja sam prišao, nisam prišao... Ti bačio zid, sad će te ubije. Viži ovo, ono, stala. Bježmo, beži. Mogu ja failat u trećom. Može ti, fail ćeš da failaš. Ti svaki put možda je failaš, nije putina. A ti svaki put možeš da uradiš nešto pa jebi ga. Brzo. Eto vidiš. Kad bi uletio ti sad, jao. Ovako. Lagano druže. Pa šta? Ili realno da se ona flashnula za kap? Evo vidio si. Pušti. Pokaż. Aj Sava moram da idem. Čekaj, samo završi game. Sad će kraj. Viš da dobijamo. Ja bi baš volio da izgubim. Zašto? Zato je Troller, ha? skor mi je prevršen. Ubiste li? Ubi smo. Lagano. Bi.
Evo, daš žešći. Bravo. Bravo. Boja kako roka kulu. A što? He's Kog'Maw. What a fail. What a fail. Iđi ovaj, iđi ovaj. Lagano. Ajmo. Cuk. Cuk. Stvar, neće možda završimo, čekaj reka hukam. A ne, zeznuš se. Ako ćeš. Aj, Stefano, odjavi video, aj. Stefane. Ode Stefan. Šta? Odjavi video. I ljudi, to je bilo sve za danas epizodu League of Legends. Vidimo se u sljedećoj epizodi i nemojte zaboraviti da lajkujete ili ako vam se nije svidio klip da dislajkujete, to bi nam puno značilo isto. Komentarišite video klip ili ako možete subscribe-ujete na naš kanal. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Peace out!